Nastavljamo dalje, dragi naši gledalci, družimo se u emisiji Magazin Plus. Stefan Tomić ima 27 godina i dolazi iz Kraljeva. On je naš današnji gost u emisiji Magazin Plus putem Viber uključenja. Stefane, da li se čujemo? Halo, čujemo se. Ćao Stefane, kako si? Pa, hvala na pitanju, nije loše. Kao i ovo vreme, je li tako lepo, sunčano, ali hladno? Baš tako. E sad, reci mi, ti se baviš muzikom, pa je li možeš da nam kažeš kada si počeo da se baviš muzikom, kada si načinio svoje prve korake i gde? Pa ovako, ja sam, moram da kažem, ja sam rođen u Prizrenu, živim u Kraljevu, tako da sam najranije taj kontakt sa muzikom ostvario se vrlo rano. Negde sam već i spomenuo, tako da imam osjećaj kao da je od rođenja. Onda kada je počela naravno škola, tu su bila i školska takmičenja gde sam ja osvajao brojne nagrade, tako se ta ljubav rasla sve više i više. Tako da, eto, od najranijih dana. Odlično. Reci mi, ti si učesnik u ovogodišnjim Zvezdama Granda takmičenju, pa reci mi kako tu stoje stvari, ispričaj nam malo šire za oni koji eto nisu upućeni, koji te možda eto nisu pratili, ali čisto sumnjam. Pa eto, ove godine sam se prijavio za takmičenje Zvezde Granda. Za sada je sve kako treba da bude. I dalje je takmičenje u toku, trudimo se, vežbamo, tako da, eto. Tvoj mentor je Đorđe David, jel' tako? Kako je sarađivati sa tako velikom balkanskom zvezdom? Pa mislim, to deluje dosta nestvarno, to su ipak ličnosti uz koje smo mi odrastali, uz čije smo pesme odrastali, tako da je izuzetna čast i Đorđe je toliko predan nama, toliko radi, da stvarno imam samo reči hvale kada je on u pitanju. Kakve ti savete on daje? Pa, sve ono što je neophodno za jednog pevača, obzirom da je iza njega stoji mnogo godina rada, tako da sve ono što je neophodno mi čujemo od njega kako bi nam bilo lakše u toku nastupa. A koliko je kritičan kada nastupite, pa eto kasnije kad kažu mogo si ovako, mogo si to malo bolje, nisi trebao? Poprilično, poprilično. I u toku priprema i posle nastupa mi imamo, baš vodimo duge razgovore i temeljne, tako da stvarno imam samo reči hvale. Ali dobro, sve to u vašu korist, ili tako? Naravno, naravno. Kakva je ostala ekipa u žiriju po tebi? Pa, to su sve ličnosti nekako uz čije smo hitove odrastali, ne samo, mislim, hitove, to su značajne ličnosti iz tog sveta muzike. Tako da biti, stati ispred njih i sad prezentovati svoje sposobnosti, velika je odgovornost. Reci mi, da li žiri ocenjuje i glasa po tebi objektivno? Pa mislim da da. Nema razloga da bude drugačiji. Ali ipak tu narod odlučuje. Ipak su kompetentni, tako da... Kako? Ipak tu narod odlučuje, ima većinu glasa tu. Pa to je, ja mislim, tek u finalu, ali treba najbitnije dopasti se narodu. To sam upravo i htjela da kažem, da. Reci mi još, kako biraš pesme za takmičenje? Koji ti žanr onako najviše leži? Šta ti voliš najviše da pevaš? Ja sam čula da ti imaš jedan, o tako, nadimak. Da. Čola, je li tako? Da, čola, da. To je, mislim, ta moja ljubav prema muzici koju on izvodi je izuzetno velika. I to je taj neki žanr koji ja preferiram. To su uglavnom šansone, balade, ja sam tako malo tip koji je romantik, ako to mogu da kažem za sebe.
I da, svima koji, da čestitam dan zaljubljenih ovom prilikom i da svi oni koji slave Svetog Trifuna, naravno da je i njima poželim sve najlepše. Naravno, uz pesmu po tvom izboru od Stefana Tomića. Da, maš. Ne trebaš mi ništa reći, svoju prošlost, svoje ime. Ako će ti biti lakše, zagrli me, zagrli me. Uzet ću te u naručje da te čuvam usred zime. Grijat će te moje tijelo, zagrli me, zagrli me. Zagrli me oko vrata, oluja se diže. Ne može ti vjetar ništa ako priđeš bliže, ako priđeš bliže, ako priđeš bliže. Divno, Stefane. Moram da ti dam aplauz. O, Svaka hvala, čast. hvala. Reci mi, eto da razbijemo malo ovu tremu, blago, je li tako? Joj, Ovo je onda bilo strem. fantastično, evo. Reci mi, kako se ti osjećaš na sceni? Je li imaš tremu kada izađeš da nastupaš? To i jeste ključ svega. Sad kad ovako malo bolje razmislim i kad ja stojim ovako naspram svih tih veličina, velika je odgovornost. Ali ja u tom trenutku zaista uživam. I ništa mi ne pada teško. Jer je to donekle profesija kojom sam ja od uvek i želeo da se bavim. Tako da uživam u svakom trenutku. Pa mogu ti reći, svi kada te slušaju onako, raznežimo se, uživamo u tom tvom toplom glasu. Kao što si rekao, romantična si duša, to se da i Hvala. primetiti. Pa reci mi, kakva je atmosfera na takmičenju kada nastupate? Je li ima tu i nekih, naravno, veselih trenutaka je više, ali ima nekih i manje lepih trenutaka? Pa, ja, što se mene tiče, uglavnom su lepi. Nekako i ta atmosfera, iako je to ogromna količina treme tamo iza scene, među nama kandidatima, nekako vlada ta pozitivna energija i super atmosfera, bodrimo jedni druge, družimo se, stvarno imam sve pohvale. I ko ti Ne je mogu da najveća? nabavim po... Kako? Ko ti je najveća podrška? Najveća podrška? Pa moji prijatelji, porodica, dragi ljudi, eto tako. I kakva je saradnja sa ostalim takmičanjima, sa ostalim takmičarima, rekao si da se družite, a je li ima tu ipak malo neka doza ljubomore? Ja je nisam primetio. Da li ima to, ne bih znao da kažem, ali ja eto nisam primetio to. Naprotiv, svi se slažemo, družimo se i bodrimo jedni druge, tako da to je sve ono što sam ja primetio. Zasigurno da se tu možda rađaju i neke nove ljubavi. Sigurno da ima. Da koja je tvoja najlepša vrlina po tebi, a koja mana? I imaš li je uopšte? Pa, to je interesantno. Mislim, sad pričati o vlastitim vrlinama, samo po sebi nije vrlina. A ako ne bih isticao svoje vrline, a da ističem samo svoje mane, kojih ima bezbroj, pa to ne ide baš u korist. Tako da, ne znam kako da odgovorim na to pitanje. Dobro, ajde, poštedjet ćemo te Da. odgovora. Kako provodiš svoje slobodno vreme kada ne nastupaš? Ti si inače i student istorije, jel tako? Tako je, tako je. Šta radiš u svoje slobodno vreme? Imaš li neki hobi ili isto tako u slobodno vreme pevaš, Ja vežbaš? se bavim se sportom. Član sam još uvek zvanično rukometnog kluba Metalac iz Kraljeva i ovom prilikom ih pozdravljam. Jel si samo član ili igraš ponekad? Pa pre nego što je počelo takmičenje, ja sam i bio onako igrač.
Ne baš uspešan, preterano, ali pevanje sam. ti bolje ide, da? Pa, mislim da mi ide bolje. E, inače, volim da čitam. Eto, to je možda jedan od mojih. Ako se to može smatrati kao hobi. Eto. A ono što je još bitno da napomenemo za Stefana Tomića, ti si i zvezda Dankos Plus televizije, Dankos produkcija, je li tako? Snimio si, i nekoliko pesama u studiju Tilko, je li tako, i ovdje u našem studiju. Da. Koliko si zadovoljan? Pohvali se malo našim gledocima. Ja moram da, da veliku zahvalnost, stvarno dugujem i profesoru Dušanu Popoviću koji je stvarno bio tu za mene. Kad god da mi je bila potrebna pomoć, on se tu našao i zahvaljujući njegovoj stručnosti, eto, tu sam gde sam, tako da idem samo napred, zahvaljujući njemu. Tako da je veliko zahvalno bude njemu, a naravno i Dankos televiziji, jer bila je čast biti deo svega toga. Naravno, gledat ćemo te i slušat ćemo te mi još mnogo puta ovdje u studiju Dankos Plus televizije. Ja se nadam. Pa da. Da se nisi opredelio za pevanje, eto, pošto smo rekli da ti to već ide od ruke, to smo ustanovili. Koji posao je po tebi idealan? Pa, svaka profesija koju radimo iz ljubavi, mislim da je to ključ za jedan... Pa, srećan život. Ako se to može nazvati srećnim životom. Pitanje je sad sreće, ali mislim da ako pronađemo profesiju u kojoj uživamo i koju volimo, mislim da će nam to dosta olakšati život. A posao, koji je posao po tebi idealan? Nisi nam dao odgovor. Pevač, pevanje. Ali da nisi pevač? A da nisam pevač? Da. Pa... Pitanje za razmišljanje, je li tako? Pitanje, nisam o tome razmišljao, gotovo da od kad znam za sebe, ja sam to rekao da ću u budućnosti biti pevač i druge profesije uopšte nisu dolazile u optice. Sjajno, je bitno da ostaneš tako samouveren i pozitivan. Šta očekuješ od ovogodišnjeg takmičenja? Pa... Moje ambicije su pobjeda. To je, mislim, svako ko se prijavio za to takmičenje, on se nada pobjedi. Tako da se i ja nadam da je to neka moja ambicija. Sad, šta god da se desi, sve to Božim rukama i ja sam zadovoljan sa svime. Divno, Stefane, tako treba i da razmišljaš i u budućnosti. Za kraj, šta bi poručio gledaocima Dankos Plus televizije? Hoće li to biti neka poruka ili poruka kroz pesmu? Pa, ja nisam toliko mudar da bih mogao da dajem sad neke životne savete i poruke. Mogu samo da pozdravim sve, a naravno za pesmu smo uvek raspoloženi. Pa slušamo te. Bože, jedna za drugom, takav život je moj, nisam ljubio stvarno, važan bio je broj. Jedna za drugom, svakoj bio sam drag, al duboko u nama to ne ostavlja trag. I u stvari srce spava sve do časa kad se javi prava. S tobom je nešto drugo, ti si za mene par, s tobom to traje dugo. Ja sam probao sve, ja sam prošao svud, s tobom, s tobom je prava stvar.
Stefane, mnogo ti hvala. Mi smo uživali ovde, kako ja, tako i naša režija, ali i naši kamermani koji te upravo pozdravljaju. A nadam se i naši gledaoci kraj malih ekrana. Imala bi ja još dosta toga da te pitam, ali neka pitanja ostanu kada dođeš ovde u studiju da razgovaramo onako oči u oči, jel može? Tako je, to bi mi bilo još veće zadovoljstvo. Mi ti svakako želimo puno uspeha u budućnosti i u takmičenju, da se plasiraš što bolje, da budeš velika zvezda i eto, da se kasnije ne uobraziš pa da zaboraviš nas u Dankos Plus televiziji. Ne, nikad. Šala mala, eto, srećan ti dan zaljubljenih ukoliko slaviš. Mnogo ti hvala. Mnogo ti hvala što si nam se javio i bio gost u našoj emisiji Magazin Plus, ovako online putem Viber uključenja. Sve najlepše. Bilo je zadovoljstvo. Hvala ti mnogo. Prijetno.